da vam bude različit kriterijum vrednovanja rada. Pa da dopustim da se razvijaju drugačije kulture. Vredi razmisliti, ali nikako ne treba slepo verovati čak ni članku iz najboljih časopisa u nekoj firmi, to možda bude loš. Miloš. Sad smo ovih dana smo čuli recimo priču za Xerox i njihovu onu čuveni park, kako se zove? Palo Alto. Da, da. Koji je bio upravo to odvojen i koji se u stvari pokazao kao loš. Za njih. Nema srebrnog metka. Ne može se u biznisu javiti neka ideja i kaže, brate, Six Sigma. To uradimo i posle samo procesi rade za nas. Dođemo na posao, kuvamo kafu, mi pijemo kafu, pričamo, Milan i ja, a... Pa Six Sigma percero. Six Sigma percero, sve za nas. Pa svi će uvesti Six Sigma i opet ćemo se izjednačiti. Opet ću morati da grizem, grebem noktima da dođem do pozicije najbolje. Nema srebrnog metka. Nema tog organizacionog rešenja koje samo treba primeniti pa da se živim srećno do kraja života. Jer čim ovi konkurenti vide da vam dobro ide, oni će primeniti isto to rješenje. Ali fora, ajde ja da primenim jednu dve godine pre njih, pa da malo imam taj premium za te dve godine.